Aco, zdravo. Ćao. Dobrodošao u Estradi Leksikon. Kako si? Dobro te našao, super. E, ovako, reci mi, molim te, koja ti je omiljena pesma? Ima ih mnogo, aj nek bude Zafin Dan, bi se da bude Tandić. Da, voliš da je čuješ i da je sviraš? Volim da sviram i da je čujem. Dobro, a kaži mi, koja je najluđa stvar sa nekog nastupa koji se doživa? Lično moja. Da, da, sa nekog tvog nastupa. Pa ne, bila je različitih nekih trenutaka. Možda neki ludi zahtjev nekog gosta? Ne, to nije bilo, ali bio je jedan baš fantastičan skok na snimanju spota. Aha. Andre Balkanske igre i to onako. Nisam ni planirao da skočim, nego šta mi ne znam šta mi je bilo, samo sam skočio i sam ja i spojio super kadar, tako da bit će to u novoj numeri koju skoro planiramo da izbacim. A, ja dočekam to da vidim. To će biti interesantno. Da. A kaži mi, ti si do sada odradio bezbroj nastupa. Da li pamtiš na kojoj pesmi si najviše zaradio? Bakšiš? Ne znam, bile ljudi. Mislim, uglavnom su to pesme Šabana Šaulića, recimo, s nama nam pođu po Veliki grad. Aha, dakle, Šabanove pesme su najskuplje. Najskuplje. Kaži mi, na koga možeš da računaš u svakom trenutku? Uvijek mogu da računam u svakom trenutku na Sanju, na moju porodicu, na moje jako bliske prijatelje koji zaista imam dosta i ponosim se na sve te ljudi. Ono što se kaže, možeš da ih pozoveš u bilo koje doba, dana ili noć. To je lepo za čuti. Kaži mi, ti dosta radiš, ali kad hoćeš da se opustiš i da ideš u provod, gde voliš da odeš u provode? Nemam ja provod tog tipa, meni je provod da ja i Sanja odemo da negde planiramo, da šetamo, da se baš odmorim i da uglavnom volim da ugasim telefon da bi baš bio miran i da se malo sklonim iz te neke moje svakodnevice koja je zaista dosta užurbana i prilično stresna. Dakle, ti biraš prirodu? Prirodu. Za odmor. Prirodu, da. A da li čitaš knjige? I kakve voliš knjige da čitaš? Literaturu neku koja je bliska, vezana za neku zdravu ishranu, za neki način života, za psihologiju života, tako da tu vrstu literature kad imam vremena čitam. Onda čitam i neke pravoslavne stvari i tako. Aha, lepo. Vidiš, to nisam znao. Uvek si lepo obučen. Interesuje me koja je najskuplja stvar u tvom garderoberu? A moram ti kažem da ja nemam uopšte skupe stvari u mom garderoberu, veruj mi. Evo, to su zaista neke, ja kad sam tako negde putovao pre, pa tim nekim zanimljivim radnjama koji imaju super outlet garderobu, sam tu uklonom kupao svoju garderobu. Jako sam... Ćao! Jako, nije mi važno da je to nešto skupo, nego da mi to lepo stoji i da je to nešto meni zanimljivo. Tako da, zaista nemam skupe stvari u svom garderobu. A na šta voliš da trošiš novac? Pa, novac potrošim na neku muzičku opremu za studio. Pre dok sam se više bavio biciklizmom, sam volio tako da neke dresove da uzimam stalno, da menjam, neku opremu za bicikl i tako dalje. Sada sve to ulože u studio i u taj neki naš izdavački deo koji se bavio. Da, inače taj studio izgleda zaista svetski. Tako da, isplatilo se svo to ulaganje? Pa, isplatilo, tek treba da se isplati. To je ovdje ulaganje u studiju, ali baš zdravio sam, živ i zdravi sam. Kada si poslednji put plakao i zbog čega? Da li se sećaš? Sjetim se tako nekad. Moja baba je baka Živke i kako je na meni donosila tu užinu školu. Osnovno, svake godine u 9.5 ili 23, kada je veliki odmor, moj baka mene danas užinu. Tako se nekad sjetim babe, možda sam tako, dođu te neke emocije, znaš, nekad svi smo jednostavno u gužvi, pod stresom, jedna samo te nekad uvjetru ustaneš i samo krene suza, setiš se nekog trenutka, dragi osobe koje više nema, tako da... Dakle, ona je bila važna figura u tvom odrastanju. Koji ti je omiljeni član žiri u Zvezdama Granda? Pa svi su, to su moje kolege, svi su fantastični, to su zaista ozbiljni umetnici, eminentni umetnici koji su svedočeni, ne bih zaista nikog da izbora. Da, a kaži mi, da li bi ti pristao da budeš deo tog šova kao član žirije? Ne bih mogao nikako da stignem, svakako bi mogao da radim taj posao i mislim da sam kompetentan, ali sada u ovom trenutku mog života i karijere imam mnogo prečih obaveza. Aco, hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama.